Razumeš? Evo, znači, sad evo. Vlaga piči, ne zna šta da radi, i on će, dok ne potroši... Inače, on vodu. Je programiran da može stan od 40 kvadrata da vlaži. Stan od 40 kvadrata? Da. Da. Ali da bi brže postizali vlagu, to je dinamično predstavljanje vlage, znači mi ne stavljamo prljavu vodu u tacnu, pa da čekamo da sama vlaga od temperature polako se diže, mi u roku od 10 minuta postignemo 90% vlage. Ako treba. Ako treba, da i za 8 minuta može se postigne temperatura. Od početne sobne temperature do zadate 37,8, zato što rade dva grejača koji imaju neki 360 W, 200 i 160 pomoći. Jasno. I mnogo je lako, znači, menjati samo na set. Osnovna podešavanja. Temperatura. I idem gore, dižem vlagu, evo, na temperaturu na 38. Kažeš okej. I kažem okej. On mi odmah prebaci na vlagu. Ja kažem, hoću veću vlagu. Hoću da mi bude 75 vlaga. Okej. I isto kliknem okej. Podesio si i okej. I evo, on je meni ovde upalio alarm zato što mi je mala vlaga i mala temperatura, trenutna. Ovo je trenutna, ovo mi je zadata, ovo mi je trenutna vlaga, ovo je zadata. Vlaga već se postiže, evo. Da, i evo, vidjet ćete, 71%. I odmah mi je upalio ove, kako si rekao. Pa to je aerosol vlaga, znači aktivna vlaga koja nije vruća vlaga. Znači, nije kao u sauni da temperaturom postižemo vlagu. Da, i ona bi time dizala temperaturu, ovako, postižemo, što kaže, finu vlagu. Finu vlagu, ali aerosol, ono vlagu. Evo, postigo je. Da, 75, i evo, isključio se. I na svakih sat i po se okreću jaje. Evo ga, počeo da radim motor. Mogu 3-4 jaje da stavim da hoćeš da vidiš kako... Ajde da stavimo. Evo vidiš, ovi su došli do 37,5, isključio je alarm, zato što se približio temperaturi koju si zadao. Samo isprižimo. Počnemo da ga okrećemo. Da, okretanje. Evo, okretanje, navodno u levu stranu, jer to je pravljeno i za one koji imaju... Evo ga. Znači, radi se... o motoru koji je dosta jak, ali jako sporo okreće. Znači ide 3 okreta u minuti. I koliko je on, on je nastalo da na svakih sat i po okreće jaja, po koliko? Ti možeš da ga, ja sam stavio minut. Ti si minut stavio, da okreće minut jaja. Pa da. Ali se okreće... Znači jedno 4 puta da okrene. Ali 18 puta za 24 sata. Imate mogućnost podešavanja. Znači, nikad... Dobro, ja mogu sam da mu menjam. Sam da menjaš na koliko minuta da krene da okreće. Jasno, ali mislim da je 18 puta... I koliko sekundi da okreće. Ali mislim da je 18 puta za 24 sata sasvim dovoljno. I 3-4 puta je, ali ovo je zbog toga što taj aerosolom da bude jaja skroz obložena, jer ona jaja su porozna i ona dišu. I ona sad bukvalno jaja, pošto se okreću za 360 stepeni, on vlaži jaja sa svih strana. I to, i temperatura je ista. Nije kao do sad što je bila klackalica za okretanje jaja. Ako držite jaja ovako uspravno, njemu je temperatura ovde viša, ovde niža. Da. I vlaga isto. Ako je od ozdo ide vlaga, on je ovde vlaga veća, ovde niža. Da, ovde... Ovde se sve ravnomerno. A ovaj džek, znači rekao si, on se koristi... Ovaj džek se koristi za jahte, skutere, onaj skidu ili... Znači ne može... Ne može voda da upadne nikako, ja mogu da pokažem... Ništa mu ne može ova vlaga. I evo vidi se kako su se jaja, kako su orošena jaja. I to je ta vlaga koja je u stvari najbitnija, koliko je bitna temperatura, u stvari još više je bitna vlaga koja se postiže u inkubatoru. On je stao sa okretanjem jaja. Ovo je plastificirani aluminijum, ovo su vurtovi šrafovi, matice koje se ne odvijaju, imaju gumice specijalne na sebi, da ne mogu da se odviju. Tako da sam materijal... Ovdje ima da 3 ventilatora, ovdje ima 1 ventilator. I ovdje smo rekli da mu je... Ovdje, ovo je od 5 litara, je li tako?
4,5 do 5 litara staje u ovaj, ali to je... I on odatle uzima za vlagu. Za vlagu i vi samo sipate. Jasno, znači, odavde... Znači, 5 litara može 2 dana da drži bez problema. Znači, nema ništa na njemu, nema ništa, sve se nalazi u samom kućištu. Druga kombinacija će biti kad mi dobijemo sam ovlaživač. A on je, on sam, znači, kroz ove rupe izbacuje... Da, ova tri ventilatora guraju sam vazduh i cirkulacija se odvija i kad radi i kad ne radi ovaj ventilator. Evo možete, i vi sami regulišete, možete da izvadite svi šest ako stavite nešto živo unutra ili su pilići već prošli, hoćete puno kiselnika da imaju. A možete da, znači ovim pampu čepovima, zatvorite do 4 rupe. Znači, nije preporučljivo da se svi šest, jer onda nema cirkulacije vazduha. Nema cirkulacije vazduha. Ventilatoru neće biti ništa, jer on ima zaštitu, on tera na dole onda vazduh i samo ga vrti u okviru ovoga. E, a sad ću ti pokazati i peti ventilator, gde je ovaj, i bit će, kad dobijemo one mist makere ovakav, plus od 15 litara će unutra biti cisterna i to će moći 10 dana da drži vlagu. Bez da se... A odavde će viriti da samo sa levkom se dosipa koliko god hoćete. Evo sad... Zato ga nisam ni... Kako izgleda unutra. A ovde se nalazi i peti ventilator. Znači ovo je... Jedini u Evropi inkubator koji će imati pet ventilator koji, pet ventilatora. Ove grejače hladi, odnosno odvodi tu toplotu, kao što vidite, vrlo, samo isključi alarma. Odvodi je lako sa nje. E, o čemu se ovde radi? Mi prvi koristimo grejače koji ne mogu da upale inkubator. Ja sam koristio one grejače koji su... koji razvijaju 230 uzažarane žice, u svetu se beži od toga. Ovaj grejač postiže 65 stepeni na sebi, što znači da kad je sad vreo, ja mogu da ga svojom rukom uvatim. Jasno. U slučaju i da ne prestane da radi, ne može da izazove nikakvu havariju. Ako me razumeš. Da. Znači...